Danas ćemo ugostiti čoveka koji je učestvovao i završio jednu od najprestižnijih trka na svetu, ultramaraton oko Mont Blana. Zamislite, 170 km staze, više od 11.000 metara uspona kroz najsurovije, ali i najlepše predele Alpa. To je trka u kojoj učestvuju najjači svetski ultratrkači, a naš gost je jedan od retkih iz Srbije koji je prošao ovu trku. Danas imamo čast da budemo u sjajnom društvu čoveka čija istrajnost, vera i posvećenost sve nas inspirišu. Sa nama je Vladimir Jovanović, ultratrkač. A Vladimire, pomaže Bog i hvala ti što govoriš za Hram televiziju. Bog pomogao, dobro jutro vama, hvala na lepim rečima, na ovom lepom uvodu. Čast i radost biti ovdje sa vama. Čestitam od srca. Na početku nam kaži kako je bilo stati na start Mont Blanc trke. Pa pomenuli ste sami da je to jedno od najprestižnijih zapravo ultramaratona u svetu i samim tim prosto ljudi iz celog sveta su tu prisutni. Osjeća se neka lepa pozitivna energija, atmosfera i ima taj moment himne tog maratona i ta himna se pušta recimo nekih minut, dva pre samog starta. I vi dok ste tu sada, tu je mnoštvo ljudi, tu je hiljade ljudi i ljudi koji navijaju i koji posmatraju sa terasa i prozora. Vi čujete gomilu stranih jezika. U momentu kada krene ta himna, prosto sve utihne i vi samo okrenete oko sebe i vidite onako gomilu ozarenih lica, oblivenih suzama, radosti i prosto i vi se prepustite svemu tome i tako, jako emotivno stati na taj start te trke. Koliko sama trka traje? Dakle, u pitanju cijeli masiv planine Mont Blana i kroz koje zemlje se prolazi? Da, pa trka traje nekih 46,5 sati i vi obilazite praktično oko celog Mont Blana. Znači, kreće se iz francuskog gradića Chamonix, prelep grad ispod podno Alpa, dalje nastavljate preko nekih tu manjih mesta, prevoja, vrhova, izlazite na vrhove od preko 2500 metara, prelazite u Italiju. Kroz Italiju se krećete prelepim isto predelima Alpa, sve ovako pored vas bude Mont Blanc i prelep taj greben. I u nekom momentu se prelazi u Švajcarsku, također preko udaljenih prevoja i Švajcarske se vraćate za Francusku, trka se završava u Chamonixu. Znači imate 46,5 sati za to, ali imate među limite, nekih 14 među limita, da nekih 10 do 15 km gdje imate određeno vreme u koje morate da se pojavite da biste ostali u trci. Tako da trka vas prosto tera da se krećete sve vreme. 46 sati kretanja? Da. Meni je to nezamislivo. Pa eto, kažem, spremamo se za to, mislim, to je nešto što raste u vama dugo i dugo razmišljate i želite tako nešto, da kad dođe prilika za tako nešto, vi to iskoristite. Da li je bilo ljudi koji su odustajali? Pa da, mislim, bilo je, recimo 2500 trkača je započelo tu trku, negde oko 900, preko 900 ljudi je odustalo, ali ne treba ni to odustanje posmatrati sad kao neki poraz, recimo to ima nešto veliko u tome. Prosto i kada odustanete, vi dobijete jednu lepu lekciju, zapravo. Ljudi koji završe tu trku, skloni su da o tom nekom slavopoju, opijeni tim možda nazovi uspehom završetka, posmatraju tu borbu kroz koju su prošli nekako amortizovano. Ne pridaju neki značaj, jer prosto završaju su trku. Ljudi koji su odustali, oni su morali da se suoče sa sobom, morali su da se suoče sa svojom suetom, morali su sve to da iznesu, da se ne ponize ni pred sobom, ni pred drugima, pre svega ne pred Gospodom. I da to prihvate na ispravan način. Malo možda paradoksalno zvuči, ali zapravo nekada na duže staze posmatrano odustajanje je možda veća pobjeda nego sam prolazak kroz cilj, ako to prihvatimo na ispravan način. I šta je tebi bilo najizazovnije, najteže tokom trke, a da li je bio taj neki moment kad si rekao zbog ovoga ovo vredi? Pa sam moment zbog ovoga ovo vredi možda nije vezan za samu trku. Taj moment kad sam došao, recimo ovde, kada sam se vratio sa trke u tu našu zajednicu, kada sam došao na trening, bilo je jedno iznenađenje i doček za mene i vatromet su priredili, ja to ništa nisam očekivao, bilo je isto jako emotivno. I
onda ljudi koji vam pružaju te reči podrške i dele tu radost sa vama i raduju se vama pre svega. I takođe ljudi koji kažu da je taj podvig možda potakao njih da se kreću prema nekoj svojoj zvezdi. Da. I onda to je zapravo moment kada vi shvatite pa ovo sve vredi. A nešto najlepši ili najteži trenutak trke pa bilo je. Mislim, cela trka, ta staza nudi prelepe pejzaže i vi uživate tu u tim lepim pejzažima, iako je to malo fizički naporno. Ali recimo da negde na nekom 160 km pred sam kraj trke, poslednji uspon koji smo imali, tu mi je popustila i pažnja i koncentracija, tu me savladala i žeđ, i glad, i san, i umor, i bol, i jako sunce, i tu krenete da ropćete i da vam sve smeta i tako neprijatno bude. Ali kada izađete na vrh tog uspona, bitno je samo da nastavite da koračate. Znači, nema tu da se odustane, da se stane, bitno je samo da se napravi sledeći korak. I kada dođete na sam vrh tog uspona, pred vama se pojavi do tada najlepši pogled na Mont Blanc. Prosto tad je ispred vas Mont Blanc u svom najlepšem sjaju i vi tada shvatite da imate možda nekih 7 km nizbrdo do cilja i u tom momentu je to sve lepo. Ja se sjećam, meni je taj moment možda bio i lepši nego sam prolazak kroz cilj. Ta sloboda koja nastaje, taj osjećaj. Da. Tako nekako, da. I moramo da spomenemo šta je to što te motivisalo da istraješ u tim trenucima. Da li je to molitva? Već smo pomenuli podršku sa strane koju si imao, strane ultratrkača, sve vreme. Da nam opišeš koliki je značaj bio molitve za ovaj podvig? Pa veliki je značaj molitve. Mislim, vi kada se krećete sada tim vrhovima, to su neke granične situacije. I vi ne boravite često u tim graničnim situacijama. To je vašem telu, vašem duhu nepoznato ili jako malo poznato, jer to nije nešto što radite svakodnevno. Kako se to popularno danas zove, to je neka zona komfora. Znači, van te zone komfora, zapravo moj komfor je van te zone komfora. Da. I ja se tu osjećam komforno. A u svom komforu ponekad osjetim nelagodu. Da. I sad kako je to, recimo mrak, vi se tamo krećete po mraku. Evo vidimo i kišu na ekranu. Da, bila je i kiša i mrak i hladno i sneg je bio. Recimo u tom mraku vi nemate ništa što već ne postoji u danu. Da, i tu je samo vaš strah i projekcije vašeg straha. I strah je taj koji vas muči. A suprotno strahu je ljubav. Gospod je ljubav. I vi dok hodate izvan tih granica komfora, vi birate da li ćete da hodate sa strahom ili u ljubavi. I to su jako kratki momenti kada vi dotaknete tu ljubav, da kažem. Mistični trenuci trke. Da, ali vi konstantno težite tom momentu. I vi ste konstantno u buri, u oluji i to izvan tih granica, ali vi konstantno težite tom nekom vrhu, to je ta vaša referentna tačka i vi dok razmišljate o tome, prosto ni nema vremena da razmišljate o umoru, o kiši, o snegu, o strahu, prepustite se i to je. Da, i šta si novo o sebi otkrio nakon trke? Pa čovjek može svaki dan nešto novo da otkrije od sebi, mislim ta trka, ajde, ja primam mnogo ljubavi od svih tih ljudi i nekako treba mnogo bolje da delim tu ljubav, znači da je umnožavam deljenjem. Zahvalnost takođe treba da bude prisutna za sve to i smirenje pred svim tim. Ta planina nije moja, ta trka nije moja. Ti ljudi koji mene podržavaju su dar od Boga meni i prosto treba se smiriti i zahvaliti pred svim tim. Mislim, to je nešto što je univerzalno za nas hrišćane, sve te vrednosti i van trka i svega, ali nekako na tim trkama, u tim situacijama malo intenzivnije vi to sve osjetite i razmišljate o tome. Da, i moramo da spomenemo pripremu za sve ovo. Kako je tekla priprema? Koliko traje proces za ovakvu trku pripreme? Pa, da kažem, sama konkretizacija priprema i taj neki period pripreme za tu samu trku je nekih 6 meseci. Vi tu trenirate u teretani, radite vežbe snage, krećete se sa težinama uzbrdo, radite intervale.
Tako da to je neki proces od 6 mjeseci, ali tu treba pomenuti da to nije samo tih 6 mjeseci. To je nešto to je neko seme koje raste u vama dugo, mnogo godina i to je neka želja za borbom, želja za spremnost da se suočite sa tom borbom. I vi to seme treba da negujete, treba da ga čuvate pre svega od sujete, da se ne gordite pred tim i sve vreme dok vi negujete to seme, sve te godine vi ste u planini, vi se krećete stazama, vi trenirate, tako da to je jedan proces koji traje više godina, a sama konkretizacija priprema je zapravo 6 mjeseci, da kažem. Da, ali moramo da spomenemo Dalibora Daničića koji je na čelu ultratrkača, koji je rekao tebi je rekao da treba da ležiš na podu 2 mjeseca i to će ti biti priprema za najprestižniju planinsku trku na svetu, a onda da ne trčiš uopšte. Da. Šta to zapravo pozdrav znači? za našeg trenera ovom prilikom. Interesantno je to. Vi, na primjer, već u januaru znate da ćete učestvovati na toj trci. Znači, vi se prijavite, ide neka lutrija, izvlačenje i kraj januara vi znate da učestvujete na trci koja se održava u avgustu. I u tom momentu vi ste ushićeni, ja sam od svog tog ushićenja navukao opremu na sebe, izašao odmah napolje. Već na 3. treningu ja sam sebe častio duplom diskus hernijom, bol u leđima, prikovan za krevet, ozbiljan uspeh otići do sudopere, vodu natočiti, fizikalne terapije, mirovanje, crv sumnje i u tom momentu Dalibor šalje poruku: brate, spremamo se ozbiljno za Mont Blanc, to je već neka sredina aprila. Ideš 2 mjeseca, ćeš samo da radiš teretanu, u parteru ležiš, jačaš leđa, jačaš stomak. Ja sad razmišljam, čovječe, 2 mjeseca da ležim, kad se to završi izležavanje, ja ću imati još 1,5 mjeseca dana da se spremim za dužinu od 170 km. Međutim, Dalibor je neko ko je čovjek dela, njegove reči imaju jaku težinu i prosto stvar je poverenja koju mi generalno treba da negujemo među nama ljudima. U tom momentu ja sam njemu poverovao, ja sam njega poslušao, mi smo se spremali, uspjeli smo se spremati. Bilo je nekih momenata kada recimo sedim kući sa suprugom, opušteni, uživam, došao s posla, prepustim se toj lenjosti, ajde taj dan neću da treniram. I Dalibor, mislim, ne vidim se s njim po mjesec dana, on dole na Kosovu nešto radi i meni stiže poruka: brate, kako ide, aj sad smanji ovu vežbu, dodaj tu, malo ovo pojačaj, malo to zameni i idemo dalje. Ja razmišljam, čovjek on dole, razmišlja o mom treningu, mojim pripremama, ajde, znaš, navlači tu torbu i kreći u teretanu. Tako da važna je ta pomoć i podrška prijatelja, posebno je to kad neko ume da prepoznaje pravi moment da vam je pošalje. Dalibor ima taj dar da to prepozna. I sad, ono što je meni najdraže i najinteresantnije jeste priča o ultratrkačima. Kad smo dogovarali emisiju kako da te potpišemo, da li inženjer mašinstva ili ultratrkač, šta govore? Šta govore ti potpisi? Dobro, ako samo između ta dva razgovaramo. Ultratrkač kao neko ko, na primjer, prelazite neke ultramaratone distance, to bih odmah otpisao. Ali ultratrkač u kontekstu zajednice, pripadnosti zajednici Ultratrkač Srbija je već nešto drugo. Recimo, vi da biste bili inženjer, potrebna je ozbiljna upornost, potrebna je odricanje, potrebno je velika posvećenost, potrebna je velika žrtva ljudi bližnjih, u mom slučaju mojih roditelja recimo. Oni su poneli strašan teret na svojim leđima i psihološki, kroz motivaciju, kroz razgovore, materijalno pre svega, ozbiljan trud su ulagali da bih ja možda završio taj neki fakultet, da bi možda meni sutra bilo lepo od toga, a oni zapravo toga nemaju ništa. Ti si rodom iz Požege, ali tako? Iz Požege, da. I sad kad tako postavite stvari, zvanje inženjera ima veliku težinu. Dok, recimo, zvanje ultratrkača je stvar velike odgovornosti. Vi da biste, na primjer, postali inženjer, vama imate određene zadatke, zahteve u određenim rokovima kroz godine koje treba završiti na vrijeme i na kraju dobit ćete to neko zvanje. U ultratrkaču nema tih matematički egzaktnih problema, da kažem. To su
živi ljudi, to je živ odnos, također potrebna velika upornost i odricanje i velika ljubav za sve ljude, da smo prisutni kod drugih ljudi. I to je, da kažem, živa zajednica čiji su temelji na nebu. I samim tim mi ne možemo da steknemo zvanje ultratrkača, možemo samo da težimo zvanju ultratrkača. I eto, ako mogu da kažem, ja sam jedan inženjer koji teži ultratrkaču. I kada si prvi put došao na trening ultratrkača i kada si prvi put došao ne zbog treninga, nego zbog zajednice? Pa kad sam došao, možda neka 2019. recimo, da je bila prvi trening i sjećam se prvog treninga, ja sam došao samo posmatran sa strane. Kako si čuo za ultratrkače? Pratio sam neko vreme na društvenim mrežama, više godina sam zapravo pratio, voleo sam da trčim i sam i trenirao sam sam i prolazio trke i prosto čovjek je biće zajednice i osuti možda može da proba da se priključi toj zajednici. I kad sam došao, zapravo imao sam veliku tremu od tog samog dolaska, stao sam sa strane i posmatrao taj trening. Prosto to je jedna tišina, jedna sinhronizacija pokreta, vi imate brojanje sa jedne strane, Dalibora, i imate grupu ljudi koja radi, ponavlja te vežbe. To je prosto jedna harmonija sa prirodom, sa celom okolinom i mene to sve već privuklo, ja se stopio s tim i rekao sljedeći trening dolazim ja da treniram. I sljedeći trening sam došao zbog treninga i bilo jako naporno i meni se to svidalo jer volim takav tip treninga. Međutim, nakon treninga su tu bili ljudi koji ja ne poznajem, došao sam tek drugi put ih vidim i koji mene pozivaju onako srdačno, hajde s nama da gledamo film, bit će lepo, družimo se, jedan je dobio sestriće, ovaj umesila kolače, ovaj neka pitu, sešćemo u kafić, nas 50 seda u kafić. Kreće film na monitoru i mi se gledamo, film je bio Dan i divova 1. Sjajan film, sad da ne pričam o filmu, ima ga na YouTube-u, preporuka je za svakog da ga pogleda, film je o istrajnosti, veri, borbi, totalno neko ludilo koje treba svi da pogledaju. I nakon gledanja tog filma, zapravo moj glavni utisak nije bio samo filmu, iako smo mi uživali u tome, ali te suze tih ljudi koje ja ne poznajem, ta radost, ta podrška, aplauzi, to ushićenje, razgovor o filmu, ja sam se prosto isto stopio sa tim. Ja kao da sam se osjetio deo svega toga, da tu pripadam, iako stvarno prvi put vidim te ljude. Već treći trening, ja sam na taj trening dolazio zbog zajednice, ne više zbog treninga. I tako i danas, evo koliko godina posle. I suprugu si upoznao među ultratrkačima, čekate i dete, imaš i 2 kuma, jesam li dobro zapamtila? Da. To je tema za sebe, brakovi ultratrkača. Pa jeste, to je tema za sebe, to mislim, vi sad tu imate ljude koji se prepoznaju prosto u nekom bolu, u nekoj borbi, i u lepim trenucima i u lošim trenucima vi pristupate čoveku koji ne odustaje, koji se bori. I prosto prirodno je da se prepoznate i da prepoznate suprugu, da prepoznate kuma. Generalno naša zajednica, to nije ona dar sa neba, to je skup darova sa neba. I to su ljudi koji u toj zajednici oni daju najbolje od sebe. Ja možda sad kažem nešto pogrešno ovde, ali to je evanđelje uživo za mene. Ja kada dođem tamo, vi tu vidite ljude onakve kakvi istinski jesu. Mi smo svi van toga, psujemo na semaforu, ja sam jutros psovao na semaforu, tražio parking. Nervozni smo, živimo u računima, u ratama, mi živimo u nekom budućem svetu, nekim budućim planovima, strastveni smo, poročni smo, ali kada smo tu u zajednici, tu je svako daje najbolje od sebe. I kao što rekao, prosto tako prirodno je da se ljudi prepoznaju u svemu tome i slava Bogu na tome. I moje kumstva nisu jedina kumstva ultratrkaču, brak moje supruge i mene je samo 1 od 17 i ta brojka ima veliku tendenciju rasta, tako da slava Bogu na tome.
Da, zaista prelepo. Ne možemo da ne spomenemo kamp Crna reka i ne možemo da ne spomenemo isposnicu Svetog Save na Kablaru. To je zaista jedno mesto ljubavi. Sve te svetinje koje nekako sabiraju ultratrkače daju posebnu dimenziju zajednici. Pa jest. I nedavno su prijatelji isto gostovali ovde pa su pričali o isposnici. Mislim, isposnica je nešto što je mnogo veće od svih nas. Mi smo tu već godinama. Zapravo sve to je počelo tako što smo mi videli priliku da odradimo jako dobar trening, a samim tim i nešto korisno. Međutim, već na prvi odlazak tamo to je preraslo trening i sve to. I mi se tamo direktno ugrađujemo u temelje, u stenu i ta stena to je nešto što će večno da svedoči veru. Crna reka takođe isto, mi smo prepoznali gore mesto gde možemo da radimo naše kampove, nekoliko puta godišnje mi odemo gore, družimo se, radimo treninge, ali i pomažemo manastiru Crna reka šta god da je potrebno, održavamo gore objekti, infrastrukturu, čistimo okolinu, sjajno jedno druženje i to je preporuka da eto, kogod može da dođe, da poseti, uživaće. I evo, na primjer, sad, kad smo već kod tih akcija, dobili smo jedan poziv koji je možda i najveći poziv do sada. A to je poziv monaštva Hilandara da dođemo kod njih na poslušanje. Nas 20 bi trebalo da krenemo skoro gore i to je nešto, kažem, najveće do sada. Mi smo, svih 20 ljudi dele to veliko ushićenje zbog tog poziva. Nismo svjesni veličine tog poziva, to je prvi put da ne idemo tamo zbog treninga, idemo zbog nečeg drugog, zbog nečeg višeg, značajnijeg i svjesni smo odgovornosti koji sve to nosi, tako da radujemo se svemu što dolazi i slava Bogu na to. Moram da spomenem nešto što možda nije po planu, Dani divova 4. Kako se spremaš za tu ulogu? Pa ne spremam se, to je nešto što je Dalibor rekao meni dok sam još bio na trci, na primjer, i to su jedni i to je jedna od načina koji me motivisao dok sam bio tamo. Ja ne koristim telefon dok sam na trci, ali u nekom momentu samo da se javim prosto suprugi, ona će da dalje javi ljudima kako napredujem i tako. Ja kako sam upalio telefon, vidio sam poruku Dalibora, ajde, vrate, pičimo sljedeće godine, a to je izvineno. I ja rekao, čovječe, a ovdje raspadam se i teško mi je, ali ta misao me zapravo nosila kroz trku i vidjet ćemo. Za sada još nešto detaljnije nismo pričali o tome, to mene jako raduje. To je isto jedna od želja velikih, počevši od tog prvog gledanja Dana divova 1, pa eto sad možda budemo u prilici da i sami budemo akteri toga. Vidjet ćemo šta nosi dan, ali radujemo se tome. Ja moram da pitam i u koji hram odlaziš sa svojom suprugom? Koliko vam znači crkva i vera u porodičnom životu danas? Pa dosta znači. Najčešće smo u crkvi na Topčideru. Tu smo upoznali sjajnu zajednicu, sjajni otac Vasilije. Takođe, posebno mesto u našim srcima imaju crkva Bogorodice Ljeviške i manastir Dečani takođe. Dobro sam zaprosio suprugu, tako da to su neki hramovi, ali mislim svaki hram u koji odemo, suština je da se osjećamo kao kod kuće, kao kada uđemo u svoj dnevni boravak, pa skinemo stvari sa sebe i opustimo se. Tako i u crkvi kada uđete, prosto treba da bude taj osjećaj da ste skinuli neki teret sa sebe i onda to svaki hram nudi. Rasterećeni, da. I kako razumeti danas hrišćanski brak? Koja je tajna uspešnog braka? Danas imamo mnogo samih ljudi, mnogo otuđenja, mnogo svađa, razvoda. Pa, recimo, možda nisam najpozvaniji da pričam o tome, relativno smo supruga i ja mladi u našem bračnom životu, ali razgovaramo naravno dosta o tome i razmišljamo o tome i sad ako bi, na primjer, život predstavili kao neku piramidu smisla, sam vrh te piramide je Gospod i ako bi izdvojili sad, ta piramida ima više slojeva, u tom prvom sloju to je taj vrh, tu je Gospod,
ako bi izdvojili taj vrh, to on može da stoji sam za sebe, sa njega se i dalje najlepše i najsjajnije vidi i tu je svetlost najjača. U drugom sloju bi bio brak kao smisao i znači taj drugi sloj vi smestite suprugu ili supruga i ako sada izdvojite taj drugi sloj, vi dobijete neko zarubljeno geometrijsko telo koje nema nekog smisla, koje tako liči na trapez. Trapez, recimo, asocijacija na trapez je cirkus. Eto, možda brak bez Gospoda, kažemo, eto, bio bi cirkus. A sad ako bi vratili taj sloj pa ga spojili sa tim vrhom piramide i Gospod dobije na punoći, ta piramida postane veća, ali vaš brak dobije potpun oblik. I suština naših života je zapravo da se krećemo prema tom vrhu i sve što se dešava na tom putu ka vrhu je zapravo hrišćanski brak. I mi smo naučili, recimo, na ovim trkama da za uspon je potrebna upornost, potrebno je trpljenje i strpljenje. Potrebno je da ako idete sa nekim na taj uspon, da razumete njegove padove, njegove slabosti. Potrebno je da ga podržavate u svemu tome. I na kraju potrebno je, ali na početku i najbitnije svega potrebno je da volite sve to. I onda, da kažem da je najpotrebnija ljubav i to je onda neka suština, tako je to zamišljamo. Prelepo, zaista. I za kraj našeg razgovora, šta bi poručio gledalcima Hram televizije i svim pravoslavnim hrišćanima? Jednu poruku ohrabrenja, važnosti truda, borbe svakodnevne, molitve, neodustajanja. Pa, važna je molitva u svakodnevnim životima. Mislim, važna je u svakom vremenu i u današnjem vremenu. Vraćamo se na inženjere. Inženjeri su osmislili pojam snage i dali mu neku fizičku veličinu. Taj pojam snage se koristi sad u opisivanju nekih mašina koje pomeraju neko telo u tehnološkom svetu. Oni su osmislili snagu za pomeranje mašina, ali nisu osmislili ljudsku pokretačku snagu. I ta snaga se ne meri u vatima, ta snaga dolazi od Gospoda i ta snaga može da dođe samo kroz molitvu. Najveći inženjeri među nama, Tesla i Pupin, su koristili tu pokretačku snagu za ostvarenje svih svojih izuma, pa eto možemo i mi da pokušamo. Da, amin Bože daj. Od srca hvala na divnom razgovoru, na odvojenom vremenu, pored svih obaveza poslovnih, porodičnih, da budeš gost Hram televizije. Želimo ti puno uspeha. Hvala vama na pozivu, stvarno bila je radost i čast sedeti ovde sa vama i sve najbolje.